Ja, pass auf, meine Tennis kostet dann ist schon mega die müssen wir Robux. Люди наставляем с лаки блоков. А я всегда хочу все подарить это своему ове лаки блоков. При 30 минут, ой, 14 минут, а вот. Хай, он подтвердил лаки блоков. Бургеры, что его? О, капа. Там что кап? Это с тобой хамбургера. Кого хочешь хамбургеры? Это с тобой хамбургера. Ако ви хочеш да хамбургера, само напишете на коментар ме хештег хамбургер. Ако на инстаграма видео съм да написали сте да воим хамбургера. Ние точно имаме палчинки. Най-държи съм палчинки. Да. Що въобще ради? А, искаш да хамбургера. Добре. Е, наръчба. Достава хамбургера. Само две и пол марки. Ако желате и ви хамбургер, они кои гледат овај видео, нека само на коментар ме напишу хештег. Припаде ме. Не, не, имао сам достава хамбургера, кој ја убије? Не, не ме занимава да отворим. Kako to je? No šta smo sada? Nešto zabugovalo. Nešto zabugovalo. Okej, dobro. Ništa. Ništa nismo dobili. Šta smo dobili? Ta evo? Ta evo? Ne, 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 ne želim jahat, ne želim jahat. Neeeee. Желаю. Како добра секира. Без секира. Како добра секира. Ау, есть добра секира. Ой, где? Эт. Како добра секира. Патте лайк и напишите на комментариях хештег секира и хештег хамбургер. Ой, хештег хамбургер. Закаснусь. Не, не. Блином има добро оружје! На ненаме за 5 секунди неко... Има лико, нема, нема, сви морем бијат. Сви су килова. Килова, ништа глупа је и... What the fuck? What the fuck? What? Мач? Сваме? Пада играмо Майнкрафт. Јесте ви глупи. Јесте људи глупи. Ми не играме нас Майнкрафт. Радимо... Imam Roblox, nešto slično Minecraft. Eno nekog tipa. Ubiješ me. Ime da ti počita bukvicu. Koš ti? To! Ajde! Ne! Oh my god! To ubio sam ga! Jeeeeee! I šta mi je... Šta sam ovako malj? Da se ništa ne vidi. Ima neko će me patruje. I što je ovako male slike. Da se ništa ne vidi. To je još 10 minuta do epičnih blokova. Ja ne smije tam imao malo. Oh my god, kukavice sam obježu. Moj, ovo je Minecraft mač. I, to pomalo čudno. Otvorio sam lika mrvice. Možda su to čokolade, ne znam ja. Ajmo sada probati mali parkour. Po... Kanalizacijski parkour. Tako pa ne radi 100 milijuna slikova. Ali, niko se ne želi trkat sa mnom. Ja sam sam. Vidi koliko je kanalizacija. Idemo praviti parkoura sa svim ovim kanalizacijama. Još 9 minuta. Da igre. Ui! Ne! Ne! You failed. Ne. Okej.
Ajmo što smo sada bili. Sjajni mač. Ovaj mač je jako dobar. Dobar je ovaj mač. Dobar je ovaj mač. Dobar. Šta je ovo? Evo maš ovo šalje. A mi rasuću i glup. Dobra. Sjajni mač je super. Dobro. Nije još. Ok, sada mama naću još nekih likov tipova. Ne. Ne prde. Ko prdi? Mama ga, da mi ovaj pištolj stoji. Ne! Kupi ket! Gađen je malca što trči. Kakav je ono malac? Obio sam ja ovog tipa i on je mene kako ga nije srbato. Kako ga nije srbato? Srbato! Hajde. Nemamo za skakanje i poca za brzinu. Luta, nisam malo. Ba malo, nisam se baš tako da nam to. O, vidi koliko skačem, ko me... Bolje skačem od kengura. Opala! Ne mogu se skočiti, ne. Oh my god, jako vas odećem kuću, what the fuck? Nakon ima nikakvo oružje za napadanje. Gdje mi napitak ovaj. Popi napitak za brzinu. Popi napitak za brzinu, šta ti je? Popi napitak za brzinu. Popi ga! Odjej! Tate! Jej, ja skačem ko budala. Ta hek. What the heck? Šta je ona bila? Ne veš. Mi skačemo ko kengur. A ne mogu više od kengura. Ne mogu skačiti. Znam se da ne mogu skočiti do svemira. Ne. Žbana dobar. Ne, žbanu. Žbana dobar. Moram dobiti nešto za oružje. Jelina! Pesam to svi jedan moment. Prestaj to svir! Ali jezivo. Ne, skač bana. Popi to. Koga ćeš ti izvest? Omega. Močka skakanje to. Jej, kome ćeš ti? Sviraj glazbu. Sam te bilo, pa sam još 5 minuta. Ja drveta, brate, mi ja ću skočiti na ovo drvo. Šo? Sam mislite da mogu skočiti na ovo drvo? Moram se toko zaletiti, ali ne treba mi ovo. Sada da moj kit. Ja propasti, moram izbogući. Šta? Mogu misliti. Okej, imaš 4 minute. Okej, šta ću raditi? Hajde svirmo, glasbu. Ne, ponovo ista muzika, zanem neka druga. Ne. Samo zbacu violin. Zbacu violin, šta ti je? Šta ti si violina za sviranje sam? Opitu.
I tap ta trebalo biti to za danas vrijeme. Što se tiče ovog videa, ako se svila ova epizoda, obavezno palite like i subscribe sa skok. Tako da, ćao, molim vas.